Kada su sve naše ustanove kulture, prvenstveno Narodna biblioteka Pirot, preuzele knjige iz nekadašnje Prvomajske biblioteke, u našem arhivu ostalo je još dosta knjiga koje bi trebalo da budu otpisane i koje su ovako, da kažem, formalno otpisane, zato što nisu po pravilima i principima koje bih uzela Narodna biblioteka. Arhiv je isto uzeo knjige koje po oblasti pripadaju arhivu i onda bilo nam je žao da te knjige bacimo. Mislim, trebalo bi na taj način da se likvidiraju. I desilo se ovo što se desilo sa Kragujevačkom gimnazijom, tako da sam ja pozvala direktorku Slavicu Marković, direktorku Prve Kragujevačke gimnazije, ponudila joj, jer sam čula da je bila i oštećena ta gimnazijska biblioteka, da su knjige izgorele. Ona je žena rekla da su sve knjige izgorele i da bi im svaka pomoć bila dobro došla. Mi smo napravili izbor na osnovu gimnazijskih programa, šta sve spada u lektiru, zato što je ona rekla da bi im prvenstveno to bilo potrebno, lektira i neke kritike koje se odnose na te lektire. Dole smo to pronašli i spakovali smo u kutije. Jedan deo tih knjiga već je transportovan za Kragujevac, a očekujem sad narednih dana da se javi direktorka i da ugovorimo za ovaj drugi deo koji ostaje. To je jedna humana ideja, humana naša akcija, čisto da je to pomognemo deci, da pomognemo mladima. Te knjige bi ostale ovde sigurno u arhivu jer više niko nije izrazio želju i potrebu da uzme, ali eto, tamo će ih koristiti učenici.